Ćao svima, dobrodošli u najsiviji grad na svetu, Sankt Peterburg. I dobrodošli na prvu lokaciju koju ću vam danas pokazati, a to je Petropavlovska tvrđava. 1703. godine Petar I je došao ovdje, na ovoj mali ostrvo, koji je dobio naziv Zečiji, zato što kad je on prvi put došao ovdje, prva stvar koju je on vidio ovdje je bio zec. I tako je ostrvo dobilo taj naziv. On gradi ovdje tvrđavu koja se zove Sankt Petersburg i to je srce Peterburga. Već za nekoliko godina ovdje počne funkcionisati zatvor, politički zatvor, i ovdje su se bili zarobljeni, kako se kaže? Ovdje su se zatvarani. I ovdje su bili zatvoreni politički neprijatelji vlade. Uglavnom su to bili grofovi i ljudi koji su imali obrazovanje. I mi se sad nalazimo na glavnom trgu, pa ćemo sad vidjeti šta ima ovdje. Ajmo. Pogledajte samo ovu raskoš i lepotu. Oni koji su iz Hrvatske možda će prepoznati onaj katolički tip arhitekture. I inače, Sankt Peterburg su gradili većinom Holandci, Nemci, Holanđani, kaže Jelena. I zato se ovdje može prepoznati ta njihova arhitektura koja se jako sviđala Petru, i on je inače govorio o tome da želi da sagradi još jedan evropski grad. I možda se ta njegova mašta ostvarila, jer inače sad imamo ovdje novi kvart koji se zove Nova Holandija. Ići ćemo tamo, pokazat ću tamo kasnije. I sad ćemo mi da vidimo što još ima na ovom ostrvu. Huložnika Mihajla Šemjakina. Znači, ovo je spomenik velikom Petru. Ja ne znam šta je ovo to. On uopšte nije tako izgledao. Pogledajte ovu katastrofu. Evo mi prolazimo kroz vrata. Šta ovdje piše? Ne znam. Koliko neko zna, nek mi prevede. I gdje je zet? Izašli smo. Joj, ljudi, pogledajte samo ovu arku. Gdje je najlepša arhitektura, gdje je najlepše sve? U Rusiji, u Sankt Petersburgu. Ovo su skulpture zečeva koje su simbol ovog ostrva. I mi sad idemo, ovdje je mali vidikovac, pa ću vam pokazati. Gledaj ovo, gledaj ovo! Hoćeš da hraniš ti? Znači, on se uopšte ne boji. Ovo je pogled sa vidikovca na grad. Verovatno, pa nije to norveška zastava. To ti je zastava, ona morska. To nešto znači, ima neki značaj, ali ja ne znam kako. Ovo je most. Sad ne znam da li se rasklapa. Ovo je most. Jeste, ovaj most se rasklapa. Koji? Ovaj. Pokazat ću vama noćne rasklapanje mostava. Dobrodošli na plažu. Znači, ovdje pored Petropavlovske tvrđave postoji plaže i ovdje se kupaju leti i sunčaju se žitelje ovog grada. Ovdje možete vidjeti najgorih mojih 30 rubalja potrošenih u životu. Ovo je WC koji je napravljen u autobusu. Stvarno je grozno, jedino što vali je baba koja prodaje karte u WC.
Pogledajte ovi jadni. Joj, jadni su. Ovo je vama splav. Pogledajte. Ovdje slikaš brod. Što mi... Pogledajte ovu raskoš. Pogledajte. Mi se sad nalazimo na strelici Vasiljevskog ostrva i ono što mi vidimo jesu ove crvene kolone koje se zove rastralne kolone. Zašto se oni zovu tako? Vidite da su oni ukrašeni ovakvim delovima brodova koji se zove rostre, na latinskom to znači nos, i u drevnom Rimu je bio takav običaj da se kolone ukrašavaju ovim nosovima brodova koje su bili pobeđene u nekoj bitci, i tako su ovi koloni dobili taj naziv. Napravio je njih jedan Francuz, neki francuski arhitektor koji je bio uvezen ovdje. Jedna kolona ima žensku figuru, druga kolona ima mušku figuru, pa ću pokazati kasnije. I postoje legende kao da ova kolona simbolizuje Volgu i Dnepr, to su dve naše najveće reke. A zapravo ove kolone su služili kao majak. Jel ima reći majak? Kaže se majak. Znate što je majak? Kako se kaže? Oni pokazivaju put. I pokaže ono gore. I gore imate ovi sveteonice. I gore imate te sveteonice koje se pale da bi brod video gdje da uđe. One se pale trenutno jednom godišnje za dan morskog flota. Jednom sam samo vidjela to. I to je to, mi sad idemo da se prošetimo po Vasiljevskom ostrvu. Ajmo! Njega ovo vrti to. Iza mene vi sad vidite hram koji se zove Spas na krvi, zato što je sagrađen na mjesto gdje je bio ranjen car Aleksandar II koji je umro kasnije zbog toga. Ovaj hram je Vaskrsa Gospoda i sada ćete vidite svuda one freske sa razapetom Isusom, kako je on Vaskrs. Evo, na primjer, vidite kako ide na Golgotu sa krstom. I ovaj hram funkcioniše i kao hram i kao muzej. Mi ćemo sad verovatno pokušati da uđemo unutra. Šta, nisi se oduševila? Ne, samo sam pogledala gore dok ti pričaš. Samo sam pogledala gore dok ti pričaš. Aha, dobro. I pogledajte kako je lepo, kako je sve lepo sređeno. I napišite meni u komentar šta se vama više sviđa. Hram Vasilija Blaženog u Moskvi ili ovo čudo Spas na krvi. Ajmo dalje. I ovo je inženjerni dvorac, zato što se nalazi na Inženjernoj ulici. Inače Mihajlovski dvorac, ovdje je živio 40 dana. Ruski car Pavel I sagradio je ovaj dvorac zato što se plašio da će njega ubiti u Zimskom, pa se preselio ovdje i ovdje je proveo jedno 40 dana i to je to. Ali danas nećemo ići tamo, ići ćemo tamo sutra. Mi smo došli u restoran ruske kuhinje. Ovo je supa sa glivama, ovo su palačinke razne. I ovo je moja omiljena čorba od graška. Pogledajte, ovo je grašak. Nije grah, nego grašak. I ovo su salate. I čaj. Prijetno. Sad je ponoć i mi za sat vremena krećemo da se vozimo na ovom brodiću po noćnom gradu, po reci.
Собора – очевидный признак того, что Петербург строился как европейский приморский город. По высоким шпилям капитаны в море ориентировались, где находится порт, а фигурки на вершине шпиля, поблескивая на солнце, усиливали этот эффект. В Петербурге пристань – Гагаринский буян, куда Петр I, назвавшись лоцманом, сам привел первое торговое судно. На территории Петербурга более 70 рек и каналов. Неудивительно, что город иногда называют музеем мостов. Определение это вполне справедливо. На примере строительства городских мостов можно изучать историю развития города и мостостроения 3 последних столетий. Здесь можно увидеть мосты из самых разных материалов – дерева, чугуна, стали, камня, железобетона и даже из алюминия. При их строительстве использованы самые различные конструктивные схемы. Мосты были одним из значимых мест общественной жизни города. Один из бытописцев XIX века говорил: «Мост для русского мужика то же, что форум для римского». У мостов собирались обсудить последние новости, продать или купить еду или мелкие товары, поглазеть на гуляющих. Во время То би bilo to строительства za danas крепости ovako. на ее территории была